tajnu čuvajmo. Ako ih upoznaš ti, ta tajnu čuvajmo. Ako ih upoznaš ti, ta tajnu čuvajmo. Porodica Fiksiz. Kaleidoskop. Tom Tomase, kada ćeš mi dozvoliti da vidim tvoju novu kuglu? Jedva čekam. Rekao sam ti, vidjet ćeš je čim je okačim. Ne viriš, jel da? Ne virim. Mogu li sada da gledam? Da, pogledaj. Koja je? Ova. Polomio si je. U redu je, ne budi tužan. Imam ideju. Tom Tomase, pogledaj kroz kaleidoskop. Zašto? Već sam pogledao. Hajde, unutra je nešto što sam siguran da do sada nisi video. Wow. Sjajno, zar ne? Šta je to? Ovo je moj izum, gusarski kaleidoskop. Sjajno, jel da? Aha, odlično je, sviđa mi se. Tom Tomase, zdravo. Čula sam da imaš lepu kuglu za jelku. Psst, mogu li da je vidim? Tamo je. Gde? Tamo. Ne! O, to je stvarno strašno. Zašto si to uradila, Simka? Samo što sam ga raspoložio. Kako? Reci mi, kaleidoskopom o kojem nam je deka pričao. Da li znate zašto kaleidoskop ima tako lepe šare? Zato što se prelepi šareni staklići preturaju unutra. I zato što su unutra ogledala. Obično ih ima 3 i okrenuta su jedno prema drugom. Na taj način svako parčence stakla ima mnogo odraza, koji zajedno čine simetrične šare kaleidoskopa. Sem toga, možete staviti šta god poželite u kaleidoskop. I svaka stvar pravi sopstvenu šaru. Da, postoje mnogo vrsta kaleidoskopa. Neki sadrže dugmiće, drugi cveće, a neki čak i insekte. Jedan veoma bogat čovek je imao kaleidoskop ispunjen dragim kamenjem. Da, verovatno ne bi bio lep da ga je napunio samo novcem. Tom Tomase, pogledaj u kaleidoskop. Već sam video, gusarski je. Ne, nije gusarski. Promenili smo ga. Hajde, pogledaj. Wow! Sviđa ti se? Mnogo! Hej, šta ste stavili unutra? Nekoliko delova kugle koju si polomio. I još je lepša za Božić, jel da? Ovo nije uspelo. Srećan Božić! Došli smo da vidimo vaš predivni božićni... Šta? Ovo nije u redu. Ne pitaj ništa. Znam! Tom Tomase! Šta je? Pogledaj u kaleidoskop! Opet? Ne želim. Kažem ti da moraš! Dobro. Sjajno, da! Srećan Božić! Hvala vam mnogo. Da li se opet osjećaš dobro? Da, stvarno je lepo. A ti si prvi čovjek na svetu koji je ovo video. Šta kažeš na to? Okreni! Divno je, jel da? Divni oblici, za oko prijatni, u kaleidoskopu. Šljašti taj sjaj od slatkiša šuma, u kaleidoskopu. Čarobno cveće od svetlosti sva, latice se smenjuju. Kroz kaleidoskop taj, kroz kaleidoskop taj, bliže si svetu snova. Kroz kaleidoskop taj, kroz kaleidoskop taj, bliže si svetu snova.
Zdravo svima. Tom Tomase, došao sam da vidim onu prelepu božićnu... U redu je. Šta je važnije, dobri prijatelji ili neka kugla koja visi sa drveta?